U osnovnoj školi Vuk Arađiću svrnuli su se povodom školske slave Svetog Save na proteklu godinu, karakterističnu jer su se nastava i van nastavne aktivnosti odvijali u uslovima pandemije koronavirusa. Saopštenje škole objavljujemo u celosti. Obeležavanje školske slave u uslovima koji su nesvakidašnji i nepovoljni pre svega veoma se razlikuje od dosadašnjeg načina proslave kada smo taj svečani trenutak delili sa brojnim zvanicama, učenicima, roditeljima, zaposlenima i kolegama u penziji. U protekloj školskoj godini razvili smo blisku saradnju sa roditeljima naših učenika posle prekida nastave i prelaska na nastavu na daljinu. Rezultati takve komunikacije, razmena ideja, sugestije i mišljenja čine nas veoma ponosnim. Uspeli smo da školsku godinu privedemo kraju i izvedemo još jednu generaciju osmaka koja je upisala željene škole i zakoračila u novi svet, kao i da uvedemo pet novih odeljenja u nastavu prvog razreda. Školski list Vukovac je posle proslavljenog 50. rođendana dva puta nagrađen i to zasluženo. Kao najbolji osnovno školski list na stajmu izdavaštva i kao treći u Republici od strane Društva za srpski jezik i književnost. Naravno, svi ovi rezultati i uspesi ne bi bili mogući da škola nema pomoć, razumevanje i dobru saradnju sa Ministarstvom prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, lokalnom samupravom, savetom roditelja, školskim odborom, roditeljima i prijateljima škole. Na sajtu škole je postavljen film koji su pripremili učenici škole na temu jezičkog bogatstva i različitosti koje je Sveti Sava uveo u svakodnevni jezik u odnosu na promene koje su nastale u uslovima modernog života i komunikacije. Bilo je molitvi i pre Svetog Save, ali on se prvi pomolio na srpskom jeziku i dokazao da je svaka plemenita misao i svaka jasna rečenica samo drugo ime za molitvu da njegove molitve ojačaju našu veru, a svima donesu spokoj u duši i zdravlje pre svega želje su koje upućujemo svecu. Neka je srećna školska slava svima koju školu nose u srcu i osjećaju ponos jer je deo njihovog života.